What is up, ахуліці, добродошли у Jurassic World! Окей, не можемо да потребимо праву песму или има да добиемо копи страйк. Тако да, добродошли назад у Ark Survival Evolved. Најбоље што имамо до Jurassic World. Јесте, тако је, Динго. Шта ти мислиш? Како данас има да прође? Shut up! Никога не занима оно што ти мислиш, сите мрзе. Највише на целом свету. У данашњи епизоди имам план! I'm the man with the plan. Prvo što uradimo je damo ime našim dinosaurusima, jer bez imena, znate, drugari, ko smo? I neko je predložio da se nazove Monika, znate, ja mislim da mu totalno leži. Dinosaurus Monika! Znate, kao Jennifer. Naš bivši dinosaurus, koji je sada, znate, jako, jako mrtav. Ali imamo Moniku, tako da znate, sada smo kao nejako... Šta si rekao? Ja, niko te ne voli. I shut up! Nikog ne zanima ono što imaš da kažeš. Mrzim te! You ruin my life, nego Dingo, danas ja i ti. Slušaj, bari, ja i ti danas moramo da izlegnemo jaje. Imamo... Oh my god, super mirišeš. Imamo da izlegnemo jaje, imamo bebu! Tako, ja i ti imamo bebu. To je naša beba, šalim se, to je samo moja beba, a? A, hoćeš napolje? E pa nema! Te niko ne voli. You're ugly! I neki bi sada rekli da pokušavam da izvučem 10 minuta video tako što pričam sa dodo pticom. To su laži i prevare, obmane! I osjećam da se... Shut up! Okej, drugari, okej, prvo što stvarno, najozbiljnije, prvo što želim da uradim je danas da pripitomim onu bebu. Ne da pripitomim, da rodim bebu. Okej, ni to nije dobro. Da izlegrem bebu. Čovječe, kako god da kažeš, ono ne može da ne ispadne, da ne zvuči loše s moje strane. Okej, ima da... Imamo bebu. Jes, tako je, Dingo, pravo si, to je naša beba. To je novi član porodice i ima da mu bude super. Zašto samo vrtim u krugu kao da sam ti? Želim da vidim prvo da li je na jaji suviše hladno ili topli. Želim da premestim bazu definitivno dole jer je mnogo beautiful za razliku kod nas ovde. Jes, tako je, da vidim. Ok, fertilized, too cold. Nije problema, nemaš brige, jaje. Ima da te sredimo, ima da ti bude super. Ima da poželiš da se dva puta rodiš kod mene. Tako je, jer sam toliko dobar. Moramo da napravimo, znate, porodilište. Sto pokvareno meso, ko je ovde umro, nema veze, kupi sve to. Ok, drugari, arena smrti nekako, znate, nije dobro mesto za decu. Tako ti ima da napravimo ovde malo, a za to nam trebaju drva. I brzinom svetlosti vraćamo se nazad u bazu. Yeah, napunili smo se skroz. Znate, ali imamo vreme da se divimo prirodi. Kao ovo drvo, the wonder tree i the survival of the fittest arena. I ovo the dark side, naravno. Znate, ima puno toga da se... Evo vidite, odada ako malo bolje pogledate, možete da vidite našeg dinosaurusa, Moniku tamo. Monika je super dinosaurus, svi vole nju. Drugari, svi vole nju. Niko ne voli Dingo, ali svi vole Moniku. I vreme da napravimo naše porodilište. Najbolje na celome svetu, tako je. Ne, skroman sam, drugari, to je to sam skroman. Znate, sad htio sam da kažem da je najbolje u univerzumu, ali ne. Ovo je na celome svetu samo. Samo je na svetu najbolje. Možda i u univerzumu, nisam siguran. Ali veoma je moguće. O ne, ima da mi fali jedno. Naravno da ima da mi fali jedno, uvek mi fali jedno. I da li ima da se uklopi? Oh my god! Kako sam savršen u svakom mogućem pogledu. Shut up, Dingo, znam što sam htio da kažem, to sam mi rekao, htio sam to da kažem, shut up! Želim da pričam sa tobom više i mrzim te, ali volim Moniku. A i tebe mrzim, I hate you! You ruined my life is too ruined! Šta tražim ovdje? Okej, treba mi sada od drvima da napravimo, od tacu stvari. Ja, tako, ekonomija je strašna, drugari, ne možemo drvo da ni da priuštimo više, ima sa tacu da radimo. Okej, možda imamo mali problem. Da li imamo problem? Da li imamo problem? Come on, move it, inventory, stukevi, ali ne želim ništa da bacim. I need, sve mi je to potrebno. E, sada, kao ekspert za dinosauruse, nemam pojma šta ovaj dinosaurus ima da uradi, tako da za svaki slučaj ima da idemo dva visoko, jer znate, možda iskoči i želi da nas ujere i mi to ne želimo ovde. Yes, vidite kako ovaj zatvor lepo, mislim, porodilište kako lepo izgleda. Ne znam gde su mi vrata, okej, tu su. Okej, treba nam još malo, još samo malo stvari. O, kako samo beautiful izgleda, jeste tako, Dingo, a? Šta ti misliš? Shut up! Niko te ništa nije pitao. Imam da udarim ova vrata. Koliko sam besan. Moram da ostavim stvari. Imam puno pokvarnog mesa i to želim da sačuvam. Evo, sto imam sto, drugari. I am the incredible. Hvala, potrebne su nam baklje kao i za svako porodilište. Sigurno, sada znate zašto ispred svake bolnice gde se porađaju deca ima baklje. Nema na čemu, drugari. Vidite, mi na ovom kanalu učimo da biste napravili baklju, potrebno vam je flint. I kako nabavljamo flint, pitate se, to je lagano, drugari. Sve što treba da uradite je da izađete napolje i udarate malo u kamen. Znate, bilo bi lepo sekirom, ali ako nemate, možete i rukama. Sve je opcionalno. Znate, ne želimo mi ovdje nikog da ograničavamo. Ako je neko jako kreativan, slobodno, samo napred može i rukama da udara u kamen. Ali najbitnije od svega je što sada znamo zašto baklje služe, tako je, drugari. Da se deca porode. Tako da, mislim da smo rešili tu misteriju.
Zašto su bakli ispred bolnice? Nema na čemu. Ovako, ovde i ovde i ovde. I zašto izgleda kao da ima da žrtvujemo neku bebu? Kao da pravimo neke... Kao da pravimo mesto za rituale, drugari. Ne, to ne radimo ovde. To radimo u sledećoj epizodi. Ali danas... Danas imamo misiju. Koju upravo pokušavamo da uradimo. Ali znate, ne ide nam u druge. Zašto se uvek vrtim? O, treba mi još stvari! Ne želim ovo drvo da isečem, ovo drvo mi se sviđa, ali ovo drvo ovde me je smešno pogledalo. Dingo, vidi, imaš prijatelje ovde! Odmah tu pored tebe, jao, kako ste da što sam te stavio u zatvor sada, bi totalno mogao da se igraš sa njima. Ej, Dodo, da li si ti Dingo prijatelj? Laži! Dingo nema prijatelje. Okej, možda sam ga trebao da pustim da mi odgovori, ali znate, mi smo ovde fini ljudi, želimo da damo našem Dingu drugara da se igra. Vidi, Dingo, ovo je samo za tebe. Jeste, evo ti tako je. Nema na čemu! I posle nemoj da kažeš da nisam super, duper, ekstra... ...gospodar tvoj. Jer jesam! I'm amazing! Ovo sunce i ovi zraci pokazuju da sam veličanstven u svakom mogućem pogledu i savršen. Imamo da postavimo i ove baklje. Ovde? Ovde? Shut up, Dingo! Niko te ništa nije pitao. E, sada, ne želim da vas slažem. Ovo kako je počelo da izgleda, veoma je moguće da, znate, rodimo nekog... Da izlegnemo u stvari nekog demonskog dinosaurusa. Sa rogovima iz drugog Cthulhu sveta. Ali nadamo se da to neće da se desi. Potrebno nam je flint. Ne, potrebno je drvo da, ili tač. Jes, tač, jer je ekonomija. Došao je taj dan. Dan kada ćemo da imamo dete. Okej, okay, previše mu je hladno. Zapali jednu baklju. I dalje mu je previše hladno. I dalje mu je previše hladno. Okej, okay, možda je stvarno, znate, ovo demonska. I dalje mu je previše hladno. What? Pa kada će da ti bude toplo? Je li ti sada toplo? I dalje ti hladno. O, Dio Nigo Dikilosu. We summoned you. Incubating. O, jes, drugari. Okej, treba mi meat. Moramo da budemo tu kada se desi, drugari. Come on, move it and groove it. Take the meat. Shut up, Dingo, niko te ne voli. Svi su da znaš. Okej, nije tu meso. Drugari, bez panike. Zašto paničite, drugari? Osjećam u vašem glasu da... Je li to paniku? Je li to mogu paniku da namirišem? Sve u redu, drugari, nemate brige. Sve što treba da radimo je samo da budemo tu blizu, okej. Smiri se. Smiri se. 100% mu je health i 78% u redu. Ja moram malo da se udaljimo odavde jer se krčkamo ovde zajedno sa ovim jajetom. kada se stane ovako ispred, izgleda kada smo unutra zapalili vatru ogromnu. Znate što je istina? U neku ruku jeste vatra. 63%, 100% help i dalje. Oh my god, totalno sam amazing roditelj, drugari. Još samo malo, buddy. I dolazi novi član porodice. Šta ti misliš o tome, a? Aha. Shut up, nikom ne zanima ono što ti misliš. Ko je te pitao još i šta, džubre jedno pernato. Dok je stiglo moje drugo pernato jaje. 48. Nije pernato jaje, pernat je dinosaurus, ali znam da je pernat. E sada, problem je to što kada se izlegne, moram jako brzo da mu dam hranu i da pogasim baklju. Ako gasim ovu baklju... Okej, okay, i dalje mu je fino, toplo mu je, znate, to je bitno. Ove prve ću morati da ugasim, ali želim da svjedočim. O ne, ima da umrem, come on. Eat the meat! Oh my god, toliko je vruće ako uđem nazad. Dok je stiglo? 34%, udaj se! Dok je stvara stiglo, jer je pri kraju je. 65%! Okej, udaj se. Koliko health imamo? 70%, čovječe, stresno je porađanje. I posle žene misle da je teško da se rodi dete. Treba da pokušaju da izlegnu jedno. Nemaju pojma šta se upuštaju. Još samo malo, come on. Još samo malo, stari vrat, si izlegne. Moram ovde da budem. Come on, unutra. Okej, ili zatvori ovo. Dok je stiglo, 2.1, okej, kako stojimo sa help? 70, odlazi jako brzo. Spremi se da ugasiš vatru. Okej, gasi. Gasi vatru i mora se zapali. I mora se zapali, come on. Sve u redu, samo smireno i tamo nima i jara se. Ugasi vatru! Smireno! O ne. Ne, nikako. Oh. What, imam dva! Claim, what? Imam blizance, drugari. Oh my god, tako. Food. Eat. Oh my god, eatujte. O, ja sam zaboravio da ih hranim. U redu, živi su, zdravi su, imaju puno hrane. Sada je samo ostalo, znate, da sačekamo da odrastu. I uneredili su se njihov prvi pup. Ili znate, možda sam ja. Ne, ovo su oni. I moramo da je disable wandering. Behavior, disable wandering, tako, sedite tu. I uživajte, znate, dobrodošli u Casa de la Iggy. Ili ti, znate, poznaću kao Dark Side. Ali nemojte to da vas zaplaši, jer totalno je ovde lepo. Imamo i ovaj The Beautiful Tree of the Seven Stars. Imamo i Moniku ovde pored i šta vam treba još? Dingo, pfff, niko ne voli Dingo, a za sedlo nam je potreban fiber
i hide food, u redu, imam sve te stvari. Izgledaju kao raptor. Pernati raptor. Oh my god. Nisam mislio da je moguće da se tako stvorenje ikada napravi mutant. Znate, polu dodu, polu raptor. Strašne stvari, drugari. Strašni eksperimenti su rađeni ovde. Ali čuo sam da ovaj dinosaurus može... Vidite, nisu normalni. Dingo! Budi na oprezu, buddy. Ako se nešto desi, nemaš brige, prvi ću da pobegnem. Sa Monikom. I Maximusom. I s Bivom. Ima da pokupim sve stvari. Ima da pobegnemo. Znaš, ako budem imao vremena, možda i tebe pokupim, ali čisto sumnjam. Tako da. Ali gdje sam ono stao, bingo? Dingo! Znam to ime. Dobro, ptico, nemaš brige. A o da, čuo sam da ovi dinosaurusi mogu da skoče na ove veće dinosauruse, kao što je T-Rex ili najvjerovatniji Spinosaurus. Znate, sigurno Giga. I Titanosaurus! Znate... Ja unutra ne ulazim. Ja unutra ne ulazim! Pogledajte pero koliko mu je! Više pera, više straha! I love it! Good morning, drugari! Vreme da eliminišemo još jednog doda kao što radimo svako jutro pre nego što krene dan. Tako, žrtvujemo jednu pticu da bi nam dan bio pun uspjeha i sreće i da prepitujemo još puno dinosaurusa. I kada smo već kod pernatih dinosaurusa, ovaj svetli! Zašto svetli? Drugari, mislim da je prvo pitanje zašto ima ova pera. Moram da znate, pitam Dingo, možda on ima neke veze sa tim. Možda on spavao sa... možda on bio sa Zbivom! Oh my god, ne mogu da verujem. Okej, stavim u sedl. Okej, fino izgleda. Oh my god, kako samo super duper izgleda. Mislim, ni dinosaurus nije loš, ali ja, drugari, ali ja sam još lepši. Da li možda izađeš odavde? Okej, možda izađeš... Pogledajte mu krila! Ali leti, zna da glajduje, levi klik. Okej, levi klik da imam kako izgleda. Okej, to je cool, i desni klik. Nemaš ništa na desni klik, a na C. Jel priziva? Mislim da priziva ove da mu pomognu. Okej, skočio sam na moj znak. Okej, definitivno može da skače na dinosauruse. A da li mogu novo od gore? Da li može da se penje? Ali ne može da se penje. Oooo, zašto ne može da se penješ? Kada se jednom zakači, ne mogu ništa više sa njim da uradim. Možda napada. I to je to. Ja, okej, to je to. I drugari, potrebna su nam imena za ova naša dva nova dinosaurusa. Blizanci su! Što je jako cool, izgledaju, jako izgledaju kao raptor, okej? Definitivno izgledaju kao raptor, okej, možeš tu između njih da staneš? Okej, stani tu, pogledajte ovo! Zar vam ne liče? Oh my god, original su, čak i ovo ima malo pera! Zbiv, mislim da su ovo tvoji neki dalji rođaci. Znaš, mutirani. Možda su bili neku dobro pticu, znaš, nemoj da mi veruješ puno. Ali da, ali da, ne znam zašto ovaj svetli. Vidimo kako izgleda kada mu damo level. Aaaa, češka se! Da, sladak je, znate. Ako izuzemo pera i to da je najvjerovatnije smrtonosna mašina, poprilično je sladak. U redu, moramo da idemo da vidimo kako se penje na dinosauruse, drugari. To je ono, zašto smo došli ovde? Suit up! It's time for war. Samo trenutak. Yeah, it's time for war. Samo trenutak. Yeah, it's time for war. Idemo da nađemo nekog velikog dinosaurusa i onda ima da se zakačimo na njega. What? Šta je ovo? Wow, smiri se! Da li je ljut? Ako pritisnem desni klik, da li uradi nešto? Ne uradi ništa. Ako pritisnem C, neće ni na C ništa da uradi. Ako skočim... Okej, znate, vidite, možemo da skočimo na dinosauruse. Ovo je tako cool! Izgleda kao da mu otkine meso. Definitivno, okej. Okej, definitivno otkine, drugari. Izgleda tako cool, moramo na veći gdje se popremo. Moguće je... da je Karno me napao ili nešto. I da sam umro. Jer sam ustao na trenutak samo, tražio sam onog velikog dinosaurusa i umro sam, ali mislim da sam vidio Karno, a no! No! What? Okej, da li je još živ? Okej, naš dinosaurus je još uvijek živ, nije mrtav, nije izašao u logu. Oh my god, uplašio sam se da nije to. Come on, come on! Oh, snap! No! Okej, spavam na random location, come on, it's fine, drugari, znam šta radim i gdje idem. Znam, prokleti Dingo, za sve on kriv! Mislim da sam ga vidio. Fuck you, buddy! Fuck you! What? Jump to the skies, man! Ili su uvijek iza mene? Okej, tu je, ti glupi! Ti si još gori, dinosaurus! I hate you! Oh my god! Yes! Mislim da sam ovdje na početku, jep! Vidio sam ga, vidite, ono pokaže ovako. I možemo da skočimo.
Oh, ovo je tako, drugari, epic! Mnogo mi se dopada! On ne može da ni da me napadne, zar ne? Ali nemam puno stamine. Ah! Okej, samo sam htio da testiram to. I vratili smo se nazad na, u mračnu stranu, znate, tamo gdje je sigurno! A ne tamo gdje me napadaju ducking looking motherfuckers! Jeste, tako je, Dingo, nemaš brige. Inače, drugari, ima van kamere da uzem da se premestim bazu tamo. Da, tako je, tamo. Ima tamo jako lepo mjesto, vidjeli smo ga u prošloj epizodi i želim tamo bazu! I drugari, kad želim nešto, znate, ima to da uradim. Ima da prenesem sve stvari, sve osnovne stvari i ove dinosauruse. Znate, možda Dingo povede, možda ne. Znate, da li želite da ga povedem? Ostavite like, drugari. Tako je. I želite ga, želite sa nama da bude, pa onda ostavite like. Jer ima ovdje da stane zatvoren do kraja svetova. I nikada nema da ga pustim. Inače da, završit ću i ovdje epizodu. Obavezno mi recite kako da nazovem ove dinosauruse koji su pernati raptori u stvari. Kažem vam, to je raptor ima odnose sa dodojima. Mislim, samo pogledajte, očigledno je. I kao i uvijek, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!